pre svega, želeo bih da vam kažem nešto što kaže kolega Lazarević. Padavine su bile ovog lokalnog karaktera, ja bih da vas malo utešim, ima i gorih od vas. Znači, područje Aleksinca i područje Ražnja, Soko Banje je daleko gore prošlo od vas, tako da možete da budete srećni. Međutim, ima naravno i područja koja su imala redovne padavine i u tom području mogu da se očekuju izuzetno visoki prinosi. Najprije bih želeo da se vratimo na temu. Institut za ratarstvo i povrtarstvo Novi Sad na ovom oglednom polju ima 9 hibrida, zastupljenih iz FAO grupe 300, 400, 500 i 600. Iz FAO grupe 300 imamo hibride 30, 22, 30, 23, koji su namenjeni za berbu u zrnu i berbu u klipu. Izuzetno su kvalitetni hibridi veliki, sa velikim dugim klipom, velikom hektolitarskom masom i daju visoke prinose. Znači, po prinosima ne zaostaju ništa za FAO grupe 500 i 600, čak u nekim povoljnim godinama, kao što je bila prošla godina, su dali u ogledima veće prinose hibridi 30-22 i 30-23 od hibridi iz FAO grupe 600. Pored njih imamo hibride iz FAO grupe 400, 40, 51, 40, 24. To su dva nova hibrida, izuzetno kvalitetna, izuzetno dobra, namenjena isključivo za berbu u zrnu. Ko radi berbu u klipu, 40, 51 svakako ne bih preporučio. Izuzetno brzo otpušta vlagu i ako radite berbu u klipu, doći će do sipanja zrna, tako da nije podesan za berbu u klipu. Ono što bi trebalo da znate da berba, kada se radi berba u klipu može da počne kada je procenat vlage u zrnu 27%. To znači da ne morate da čekate da biljka bude potpuno zrela i izgorela, kao što imamo situaciju sad ovde, nego stablo može da bude i delimično zeleno, a da procenat vlage bude 25-26%, jer sve su to hibridi novije genetike koji malo brže otpuštaju vlagu. Pa onda treba da vodite računa o tome. Pored toga imamo hibride iz FAO grupe 500, tu su hibrid 50-51 koji bih ja posebno izdvojio, izuzetno kvalitetan hibrid krupnog klipa sa velikim brojem zrna u klipu i karakteriše se da svaka biljka ima po dva klipa. Čak i ove godine u nekim sušnim uslovima daje dobre rezultate.